Zvolite viski. Gospodin odlazi, Marijana. Morate popiti viski. Gospodinu se žuri. Jedan viski za mene. Kad vi kažete, gospođo. Oh. Ili gospođice. Jeste gospođica. Živjeli. Oh, živjeli. Tako. Ja ću sada ispratiti do vrata. Izvolite. Doći ćete opet, tako? Ja ću do vrata sa vam. Možete nam doći opet. Šefe, vi ste meni dužni 105 dinara. Pošto ste žučili viske, znate da ga nemamo. Ja sam otrčala i za ovo sam dala iz svog džepa 105 dinara. Marijana, Bog neka vam plati. Pa šta vam je? Slušajte, ako možda hoćete da vam puštam klima uređaj, najprije morate da ga popravite. A pošto volite da pijete viski, molim vas, ja sam ovo platila iz svog džepa koji sam odvojila za struju. 105 dinara. Neka vam Bog plati, ali ja moram odmah na bolanje. Uspaljena ženo. Pa šta? Ono pozadi nabuđuje mu se pištolj, a spreda škorpion. Šta vam je, šef? Vadio jedno i drugo na mene, Marijana. Radio sam džabe. Šta vam? A srce mi preskače. I moram da legim. Šta vam, šef? Šef, šta? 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 Slušaj, Gnjido. Opa, ba.